U sklopu osmog kola druge futsal lige Srbije, klub malog futbola Tisa iz Novog Beča je vezao i treću uzastopnu pobedu. U ponedeljak je savladana ekipa Paleža iz Obrenovca, a rezultat je bio 8:4. Domaći futsaleri su u jednom od najboljih izdanja ove sezone, pitanje pobednika rešili već u prvom poluvremenu, a strelci su bili Miloš Denić dva puta kao i Nikola Virijević i Nebojša Đukić, a po jednom su se u listu strelaca upisali golman Nemanja Janićijević i Stefan Simić. Drugi regionalni predstavnik, klub malog futbala SAS, nije igrao u ovom kolu, obzirom da im je utakmica u Kragujevcu sa trenutnim liderom ekonomcem iz Kragujevca odložena. Lepo je kad se pobediš, pogotovo kada se spoje tri pobede u nizu. Momci su izginuli na teren. Znali smo da protivnik igra čvrsto, da ne kažemo malo drugačije, tako da smo se potrudili da ih se suprotstavimo, ali ni slučajno nismo nasedali njihove provokacije, jer to bi njima više odgovaralo. Tako da srećan sam sigurno, jer ova pobeda nas opet vodi gornjem domu. Imamo još tri teške utakmice. Prvo gostujemo za nje Sasu, dolazi nam drugoplasirani Jastrebac iz Blaceja i idemo na Novom Sadu koji tu se bori za prva tri mesta. Tako da ne želim, želeo bi da ne prekinemo ovu seriju, tako da očekujem, to je već u petak u Zrenjaninu, već je zakazana utakmica sa našim komšijama, nadam se dobrom rezultatu. Na tabeli ekipa Sasa zauzima peto mesto sa 13 osvojenih bodova i ima utakmicu manje u odnosu na ostale klubove. Tisa je na šestoj poziciji sa 11 bodova. U narednom kolu nas očekuje regionalni derbi u kojem Sas dočekuje novobečajsku Tisu. Taj meč je na programu u petak u 19:30 u Kristalnoj dvorani.